Ja me zebaš da ne mogu Jiki Thrillers da uzmem, brate. Ovner sam jeben, imam op, brate. Trebam čekam 25 minuta, brate, da uzmem kit. Da li moguće? Ništa, momci, Thrillers kit, pro 2, šar 2, idemo. I da kupim imali keša. Imam 750 kite, da uzmem neke ability item. Evo, momci, kupili smo par ability crate-ova na shopu. Pardon. I da vidimo šta smo dobili. Imamo invis rate, feature. Magic pill, regenerate, ok, to je dobro. To mi ne treba, treba mi strength i magic pill, kog mi isto ne treba. E sad. Ja imam ljude u bazi sigurno. Uzmemo jedan invis raid. Dobro, verovato me niko nije vidio. Nemamo nikog momci u bazi dalje. Ali brate, vidim jedno 7-8 lika ovde i vidim gladnog. Gladni, izgleda me, vidi gladni. Gladni me vidi, brate. Gladni me vidi. Ajde da mu kažemo da ga napecnemo. Gladni raninej, brate. Jer ovde se biju preko puta meni, ima ih momci, brate. I... Gladni popuši kurac od Matija, baj čpi bih. Momci, nagazili smo ovog. Al, brate, neće se dečko bije sa mnom. Mnogo loš. Da sam imam Noodor. I sad ću da ga nagazim onako kvalitetno, ali naravno da tu moram da dolazi... Au, meni fejz upadnje tebra, fuck, meni fejz upadnje. Ali tu su likovi koji ne znaju da si piju, jedan na jedan. Aj, raninaj, brate. Raninaj, evo raninoj jedan. Raninoj jedan, momci, raninoj jedan. Ova ima potove, ova ima barda, brate. Aj tu. Strength. Ima barda, čumrem. Ću da umrem. Umreću. Ripam, brate, kako? Jebali me kao webovi. Oni idu po mene, verovatno. Dobro, niko nije skočio po mene, ali koliko ova gore je strašno. Ovo je možda najgora baza koju sam nikad u životu napravio. Sam full inventory sa spona. Ako niste znali da to može, e pa može. Uzmemo i set, da ga skačim nazad, za bač, perlu, jeplice, i spremam se za drugu rundu. Ja vidim gore mnogo likova, bomci. Neko je pao. Reši, trivia, reši! Čekaj da imamo autoklikir šta kaže, da li. Break blocks. Deto. Alo. Gde mi je break blocks? Aha. Nema breakovanja blokova, momci. Sad će McDreamy da ga podugo. Evo ga Ninja Star. Ajde be! Ninja Staruj se be! Ha! Nije mu radio Ninja Star! Gotov je, momci, moram da moram jedan Luda Grebulja klasik, brate. Mislio sam da mu stavim blok iza njega. Peli se, brate! Oooo, F3S-a se! F3S-a se, dečko meni, a? Sad će vidimo, brate. Aj sad se F3S-i, brate. Familio! Ajde F3S, brate! Ninja Star, vadi taj Ninja Star iz ruke. Sad će da umreš, brtanac. Tu mogu da udaram da ne držim shift. Momci, ima da ga snimim live kako ubijem. Ubio sam ga. Doj ga da McDreamy, doj ga McDreamy. Ups. Doj ga McDreamy, daj mi loot, brate. Šta imao? P2, okej, nije loš. Lele, koliko ability imao, Rocket imao. Što nije, mogu da dečko lagano da izađe s raketom, brate. Sreća po noob. Opa, imamo lika u bazi i to je niko drugi nego